Upravo smo, gospodine Vasiću, čuli premijera Vučića, stigla su brojna obećanja i na polju ekonomije, poljoprivrede, putne infrastrukture, turizma i tako dalje. O čemu ste razgovarali sada, pre ovog zvaničnog obraćanja novinarima? Najpre hoću da kažem da je zaista veoma važno za ovaj deo Srbije što je vlada Srbije došla u Niš da zaseda nekoliko dana. Jugoistok Srbije i jug Srbije je nerazvijen u odnosu na sever i na Beograd i velike očekivanja su od vlade Srbije i velike najave smo čuli i želim uspeh tim najavama. Zaista mi iz Pirota i iz drugih gradova treba da navijamo za razvoj Niša, jer Niš je prirodni centar ovog dela Srbije, prirodni centar ovog regiona i raduje me mnogo obećanja koje je premijer rekao za Niš. Na zatvorenom delu sastanka je svako imao priliku da ukratko kaže o svojim problemima, mnogo smo problema čuli, naročito od nekih manjih nerazvijenih opština. Ja sam u ime Pirota rekao i neke probleme, ali smo istakli neke činjenice, a činjenice je da smo mi dobar i efikasan grad, da se naš budžet dobro ostvaruje, da smo prošle godine imali 101,2% budžeta, da nikada nismo imali deficit, da imamo manjak radne snage. Istakao sam, dakle, zahtev da nam konačno dozvole da primimo ljude u javni sektor, jer imamo 60 ljudi manje. Istakao sam problem da mnogi naši podizvođači radova koji rade za ljude na koridoru kasne im plaćanje, imaju velika potraživanja, a premijer mi je odgovorio da oni redovno plaćaju izvođačima. Ja verujem u to, ali izvođači očigledno ne prenose taj novac našim podizvođačima. Jeste velika stvar što se koridor gradi u fazi izgradnje, jer mnogi ljudi su našli posao, i u fazi eksploatacije, jer će doneti i veći tranzit i više ekonomije u Pirot. Pričali smo o nekim stvarima, odnosno ja sam istakao da, što se tiče ekonomskog ambijenta, da je preveliki fokus na lokalne samouprave, da ima mnogo nelogičnosti, da ima mnogo neefikasnosti u državnim institucijama i naravno, podsjetio sam na obećanje koje smo počeli da realizujemo još u vreme ministra Gašića da se vojska vrati u Pirot i čuli ste i na konferenciji za štampu da je to premijer obećao da će proveriti, ne znam da li će se vratiti, ali ja se nadam da hoće. Pričali smo o tome da hoćemo i mi da pomognemo više i socijalu, i van privredu, i sport, da, i tu sam istakao još jedan problem, da previše ministarstvo financije kroji budžeta lokalnih samouprava, davajući neke i obavezujuće instrukcije. I mislim da je zaključak je da je sastanak bio uspešan i da je vlada ili deo vlade i premijer da su mogli da vide sa kakvim problemima se bore ljudi na jugu Srbije. Kako ćemo potrošiti 50 miliona koje će Pirotu dati vlada Srbije? Pa vi znate da mi imamo mnoge projekte i da nas mnogi projekte čekaju i da se realizuju iz ovog budžeta. Nisam napomenuo ministru jer sam smatrao da je to ipak prošli ministar odlučio, da smo imali aplikaciju za saobraćajnicu 1 i za kružni tok od drugog ringa gde nismo dobili nikakvu pomoć, a uložit ćemo novac iz budžeta naših 80 miliona dinara. A ovaj novac, ako bude namenski, kao što smo rekli, obnovu fasada, to ćemo i uraditi. Mada sam istakao činjenicu i posle dobio objašnjenje da će ubrzati zakonsku proceduru, da trenutno po zakonu o energetici mi kao grad ne možemo da ulažemo u kolektivno stanovanje, individualno stanovanje, ali je obećano na sastanku da će to promeniti zakon o stanovanju. Tako da će ono što sam ja i obećavao ljudima u 2016. godini, da ćemo osnovati jedan fond za energetsku efikasnost i s toga pomagati obnovu fasada. To je dvostruko korisno, zgrade će izgledati lepše, Pirot će izgledati lepše, ali ćemo mi manje trošiti energiju za zagrevanje, a ljudi će manje trošiti energiju za rasklazivanje. Treba da obnovimo fasadu Doma vojske, jer smo to kupili od vojske, treba da infrastrukturalno opremimo industrijsku zonu koju novu stvaramo na lokaciji strelište, treba da uložimo novac u kupovinu zemljišta, tako da imamo mnogo potreba i za novcem koje možemo da upotrebimo, zavisi za šta i za koje namjene će nam taj novac biti upućen.